Dobar dan, počinje Boj grada na televiziji Pi kanal, ja sam Irena Lazarević. Utorak je, 25. avgust i u narednih sat vremena, između ostalog, govorit ćemo o radovima u selu Vlasi i juče je radove na asfaltiranju puta obišao zamenik gradonačelnika Miloš Colić. Ovo je samo prva faza, radova postaje tri i vrednost ove prve faze je 3.380.000 dinara. Pričat ćemo još i o besplatnim banjama za penzionere i za našu televiziju govorila je direktorka PIO u Pirotu Olivera Antić. U goste nam dolazi Marijan Rančić, direktor ekonomske škole, ali nam dolaze i učenici Pirotske gimnazije Marko Stojanović i Petar Popović, koji su na nedavno održanom državnom takmičenju iz matematike osvojili postigli zapažene rezultate. Mnogo razloga da i ovog puta ostanete uz naš program. Muzika, pa krećemo redom. Radove na izgradnji puta u selu Vlasi juče je obišao sa saradnicima zamenik gradonačelnika Miloš Colić. Radovi su počeli pre dva meseca i prema rečima zamenika gradonačelnika bit će završeni vrlo brzo. Put prema kanjonu reke Jerme uskoro će biti dostupniji građanima. U toku je prva faza rekonstrukcije dela puta prema selu Vlasi. Radovi na rehabilitaciji putnog pravca od sela Sukovo ka selu Vlasi, koji su počeli pre dva meseca, presvučeni su novim slojem asfalta. Zamenik gradonačelnika Miloš Colić danas je obišao radove na rekonstrukciji puta od Sukova do sela Trnski Odorovci. U prvoj fazi asfaltirano je 340 metara puta, a vrednost uređenja ove deonice je 3.380.000 dinara. Već prvog dana u svom mandatu imam priliku da se uverim da ono što je grad obezbedio i ugovorio se odvija bez problema i po planu. Naime, radi se o sumi od 3.383.000 dinara, o dužini puta odavde, od ovog regionalnog puta do mosta u selu Vlasi od 340 metara. Radi se o prvoj fazi, očekuje nas još dve faze od po prilike 700 metara, gde ćemo na nekih 1800 metara zaokružiti sve tri faze. Put će biti širine otprilike 3 metara plus bankine od po metar i po, dakle 4 metara širine, što mislimo da je sasvim dovoljno za nesmetano odvijanje saobraćaja. Ova deonica deo je velikih investicija javnog preduzeća Putevi Srbije. Želim da naglasim i odličnu saradnju našeg grada sa državom, gde će se rekonstruisati put od magistralnog puta preko sela Sukova do Trnskih Odorovaca. Da taj način pre svega odgovaramo meštanima ovdašnjih sela na njihove potrebe, ali sa druge strane ulažemo i u turističku infrastrukturu koja će opremeniti kanjon Jerme i učiniti da bude lepši i iskoristiviji za turistički potencijal koji već ima. Osim puta ka kanjonu Jerme, bit će renovirane i za ostale deonice na Staroj planini, ka Rsavcima, ka Planinarskom domu, ka selu Sopot i putni pravac prema Sadikovom bunaru, kao i put od kružnog toka do kamenoloma Kitka. Vreme za gosta, prvi naš gost ovog jutra je Marijan Ćirić, direktor ekonomske škole. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Direktore, da li je sve spremno za početak nove školske godine i kako će se nastava odvijati u ekonomskoj školi? Pa, mi se spremamo uveliko. Neki od uslova smo znali još juna meseca, što je vezano za početak školske godine. Ja smo dobili tek prošle nedelje, to su ova stručna uputstva za organizaciju nastave. Dobili smo prošle nedelje mere za održavanje bezbednosti učenika, tako da sada u hodu ima mnogo pitanja, naravno. Ipak je ovo jedan drugačiji početak nove godine, skroz specifičan, tako da i priprema drugačije nego bilo koje godine do sada, ali kažem, pratimo sva uputstva stručna koja dobijemo od ministarstva, pratimo uputstva ministarstva zdravlja, osluškujemo roditelje, učenike, profesore, tako da ima mnogo pitanja i sve to neko rešavamo u hodu i mislim da ćemo biti spremni za početak nove godine. Bilo je anketiranje roditelja, učenika, dece, kakav je posto, odnosno ta razlika, ko je za nastavu
u školi, a koje za online? Da, tu ima više stvari koje utiču na to kako će se odvijati nastava u nekoj školi. Znači, na prvo mesto je naravno zaštita zdravlja učenika i zaposlenih. To je pod broj 1 i od toga se dalje ide. Znači, imali smo izjašnjavanje roditelja online, da kažem, preko odjeljenske starešćine su sakupile podatke preko svojih grupa. Imaće mi roditeljske sastake naredne nedelje da to dobijemo i u papirnoj formi. Izjašnjavanje kaže, ba sam jutros gledao, znači drugi, treći, četvrti razred, to su učenici koji su već kod nas u školi, oko 7-8% je za online nastavu, a 93-4% su učenici koji hoće da idu u školu, odnosno kombinovani metod nastave. Da kažem da je prvo stručno uputstvo reklo da postoji taj prostor za izjašnjavanje, da je u dopuni uputstva koje je stiglo pre neki dan, to malo preciznije pojašnjeno, da bukvalno sva deca bi trebalo da idu u školu, osim one dece koje iz bezbednostnih razloga i zdravstvenih razloga nije baš preporučio da idu u školu, tako da, kaže, taj procent kod nas to i kazuje, znači velika ogromna većina učenika, odnosno roditelje, da se izjasnila da njihova deca idu u školi. To je isto nešto što je bilo bitno, kako ćemo mi ići od 1. septembra u školu. Treće što je bitno, to su prostori i tehnički uslovi, zavisi od toga koliko škola, neka škola ima odeljenja, koliko ima učionica, kolike su te učionice i tako dalje. Jer u toj nekoj prvoj preporuci piše da ni u jednoj školi, ni u jednom trenutku ne smije da bude više od polovine učenika. Ako naša škola ima 440 učenika, znači ni u jednom trenutku u školi ne smije da bude više od 220 učenika. Mi kad smo poslije reći kako smo mi to kod nas podeli, kod nas će biti u svakom trenutku nešto preko četvrtine učenika, znači oko 150 učenika, 160, što je, kažem, dovoljan broj da bi se ispoštovali ti zahtjevi bezbednosti učenika. Znači, ispunjavate dakle uslove? Pa mi smo tako napravili model nastave da bi ispunili te uslove. Tako da, kažem, svaka škola ima, postoji fleksibilnost u radu, svaka škola ima neki vid autonomije u izboru načina rada, što je dobro, jer kažem, nisu škole iste, nisu učenika odeljenja i tako dalje, tako dalje. Dakle, kod vas u školi kreće se redovno kao uobičajeno, dakle, nastava se odvija u školi, ali naravno da postoji i online za ove učenike koje ste rekli, a i svakako za kombinovani je način rada. Da, to je što ste rekli. Znači, mi smo od svih ovih zahteva ili preduslova imali sednicu nastavničkog veća, pre toga tim školski i pedagoški kolegijum koji je dao predlog, nastavničko veće usvojilo model po kome ćemo ići. Znači, definitivno je to kombinovani model, što znači da će deca jedne nedelje ići u školu, a jedne će raditi online. Tu postoji više načina kako škola deli tu polovinu, da kažem, učenika. Osnovne škole dele po danima, pa ne znam, parni razred idu ponedjeljak, sreda, petak, a ne parni utorak, četvrtak, na primjer. Srednje škole, mi smo tu zauzeli jedinstveni stav i dogovorili se na aktivu direktora srednje škole, da ćemo deliti odeljenje na pola. Što znači da, na primjer, konkretno u našoj školi, naredne nedelje prepodne idu prvi i drugi razred i to su prve polovine odeljenja. Znači prvo jedan, prvih 15 učenika, prvo dva, prvih 15, samo sam pogrešio, prvi i treći idu prepodne, ali polovine odeljenja. Druge polovine odeljenja rade online. Naredne nedelje, druge polovine odeljenja idu u školu, a prve su online. To znači da svakog dana imamo sva četiri razreda u školi, prvi i treći prepodne, drugi i četvrti podne, posle to rotiramo, i to je ono što je bitno. To znači da u stvari lako da shvate naši gledaoci, odnosno roditelji, i naročito koji su roditelji deca koji idu u vašu školu, ili će krenuti od prvi razred. Prvi razred, mislim. Dakle, svi vaši učenici će praktično ići dve nedelje u školu, tako? A dve nedelje će raditi u kući. U toku jednog mjeseca, dve nedelje u školu. Da. S tim da će ići, znači, jedna nedelja u školi, pa sledeće online, pa opet u školi po online. Tu profesori, odnosno nastavni kadar, ima obavezu da, s obzirom da deca istog dana, celo odeljenje radi istu materiju, jedni u školi, jedni online. Profesori imaju tu zadatak da ta priprema koja se šalje online, da bude što približnija što toj realnoj pripremi, odnosno realnom času koji će biti u školi. Na taj način koji smo mi zabrali, mislim, to povoljno i za učenike i za nas u školi i dobro je za izradu rasporeda. Znači, nema okretanja rasporeda, nema duplih časova u toku dana, nema pauze za učenike, što je mnogo bitno, nema pauze za roditelje. Tu samo postoji jedna, odnosno par nekih ograda koje treba da napomenem. Da
je ispitivanje uvek u školi, znači profesor ima pravo da oceni učenika i online, ali postoji ta obaveza da se učenik oceni u školi. Tako da i učenici koji su opredelili iz opravdanih razloga da ne dolaze u školu, da rade samo online, da će i oni imati obavezu kada i profesor zakaže po dogovoru da dođu u posebnu prostoriju koja je to zadvojena i da, i da tamo odgovaraju usmeno, pismeno, ali direktno neposrednim putem. I druga stvar koja je bitna, da stoji preporuka ministarstva da se časovi i vežbi uvek održavaju u školi. Tako da smo mi kada smo pravili, i dalje u stvari pravimo raspored, da kada bude taj dan kada su vežbe, učenici morati da dolaze u školu, iako je te nedelje možda ne bi trebalo da budu, ali dolaze zbog vežbe u školi. A to su vežbe praktična nastava, o tome govorimo? Ne, to su časovi vežbi, to je informatika, to je kod kuvara časovi vežbi, to je računovodstvo, znači ima kod nas maksimalno tri predmeta koji se rade u grupama, koji se inače dele u grupama. To će onda koliko biti u grupi? Tu sad postoje kontradiktorna upustva. Jedno upustvo kaže da učionici ne smije da bude više od 16 učenika. Juče smo imali sastanak sa predstavnicima školske uprave koji su rekli da se toleriše čak i do 18 učenika, da preko toga bi trebalo da se to odeljenje deli na dve grupe. Kod nas, s obzirom na ovo izjašnjavanje, u svakom odeljenju će biti više od 16 učenika, tako da će kod nas sva odeljenja da budu podeljena na pola. Znači po osmoro? Pa, ako je 16 po osmoro, ali nama su odeljenje uglavnom oko 30, tako da će biti po 15 učenika odeljenja. Ali i poštujete isto sve? Naravno, opet se vraća na taj prvi uslov, da se poštuju mere zaštite učenika i zaposlenih. Naravno, mi smo i tu dobili jedan veliki dokument, sa tim ćemo upoznati sa već nastavno osoblje, upoznat ćemo i učenike i roditelje, da učenik mora dođe sa maskom, da se održava higijena i učenika, da smo mi zaduženi za higijenu prostorija. Mi smo već pozvali Zavod za javno zdravlje koji je ovlašći za to izvršiti dezinfekciju škole. Uoči samog početka, nakon toga, na velikim odmorima, između smena, kad god postoji prilika da bude dezinfekcija škola, i tu smo dobili uputstvo šta da radimo i kako to da radimo, da bude provetravanje i tako dalje, to sve slušamo i pratimo na medijima. Ali uz maksimalno poštovanje svih tih mera. Da li će direktor učenici morati da nose masku sve vreme dok su u školi? Pa ja baš nisam stručan. Moje mišljenje, ja kad bi se ja pitao, ja bih rekao da ne bi trebalo da nose u samoj učionici. A svaki sedi za stolom? Svaki sedi za stolom, imao dovoljno prostora, svaki učenik je sam u klupi, znači oko njega imamo nekog kvadrata prostora koji je slobodan. Učenik sedi, ovaj prostor priča, jeste to aktivan čas gde i učenici učestvuju, ali mislim da postoji dovoljno prostora, još je lepo vreme, prozori će biti širom otvoreni svi. Jedini je problem kada se ta uska grla su u hodnici i sam ulaz u školu. E, to sam htjela da vas pitam. Gde ulaze učenici, naravno, na ta vrata koja su jedna jedina, ali opet je to, znači, 220 učenika u jednoj, tako? Kako će oni, jer će svi da moraju da budu tako kao što i ulaze? Samo mi sprovo imamo dva ulazna vrata. Dva ulazna, dobro, onda može. I tu postoji varijanta, da se podeli učenici, da neki jedan raz ulazi sa jedne strane, drugi sa druge, ali... Ali tu mora direktore da bude onda gužva, moraju da idu. Mora da bude. Tu ima i sad preporuka, ako je moguće da se napravi klizni raspored. A to znači da prvo jedan ulazi u 8, prvo dva u 8 i 10, što je možda izvodljivo kod učenika mlađih razreda osnovne škole, jer je učiteljica ceo dan sa njima i to je moguće. Kod nas nije moguće jer jedan profesor ima čas sa jednim odeljenjem pa sa drugim. Ali tu sad kad pravimo raspored, radimo varijantu da poštujemo, časovi su pola sata. Kad krećete vi u školu? Krećemo u 8, znači srednje škole, u stvari osnovne, krećemo u 8. Časovi su 30 minuta, veliki odmor je 15 minuta, priča za srednje škole. Između smjena postoji prostor jedno sat vremena za čišćenje, ali s obzirom su časovi pola sata, šesti čas se završava, ja mislim, oko pola 12. Znači, učenici su u školi od pola 8 do pola 12, 4 sata. E, da, ali, pošto je se završava pola 6, mi smo stavili mogućnost da ima i 7, 8, 9 čas do pola 1. Tako da, pošto ne možemo da pravimo taj klizni raspored, možemo nešto drugo, a to je da prvo jedan krene od prvog do šestog časa, znači od 8 do pola 12, na primjer, da prvo dva krene od drugog do sedmog, tako da ne ulaze svi u isto vreme, da bar tu rasteretimo, da sve što možemo mi radimo, koliko su naše mogućnosti. A oni moraju i da izađu iz škole, posle sve isto to. Ali ne izlazu u isto vreme. Pokušćemo tu da ih malo razdvojimo. Mnogo je komplikovano, i ovako kada pričamo, ali valjda će nekako biti sve. Ja sam optimista da će biti sve u redu. Znači, bitno je samo od učenici, a to će biti pojačana kontrola naših dežurnih profesora i pomoćnih radnika, da na tom ulazu svi imaju maske,
će tu, kažem, doći malo do veće gužve, da kažem, i u tim hodnicima. Ali, kažem, mi ćemo tu pojačati kontrolu, idemo i na savest roditelja i učenika, znači svi imamo interesu da budemo zdravi, da se niko ne razvoli, tako da, kažem, optimista sam, očekujem da će to biti dobra saradnja svih nas i da neće biti nikakvih problema. Ja sam optimista da ćemo ići i dosta dugo u školu, eto. Da, pa i neka tako i bude. Ja se nadam, to su stariji učenici, ali opet su deca, maloletni su. Deca, da, da. Ali da. Mogu da se i zafrkavaju, tako da možda i skidaju maske, ali morat će da poštuju, tako. Morat će, nama je, bilo je pitanje ministru koje su sad, nije popularno, ali kaznene mere za učenike, tako da mi... Odnosno roditelje. Za učenike, odnosno roditelje, da mi nevezano za situaciju imamo te pravilnike o vaspitno-disciplinskoj odnosi učenika, da sada kad se donesu ta pravila, to su pravila kao i svako drugo pravilo u školi, da ko ono pošto je pravila ide opomena, jedna, druga, vaspitne mere, kazne, ne bi sad išao dalje, ali tako da postoji za sve. Ali opet se vraća na to da je u interesu svih nas da sačuvamo naše zdravlje, da idemo što duže u školu. Da, ipak i deca su razumna, to su roditelji, to ste vi. I njima u interesu, znači nije isto ići u školu neposredno, direktno ili radite online. Imamo maturante koji treba se spremaju za maturske ispite, za prijemne ispite na fakultetima, pa i mlađi razredi sada uče to što će neka trebati. Kažem opet, mislim da će biti sve u redu. A kako će se odvijati praktična nastava? Vi imate nastavu i van škola? Da, imamo praktičnu nastavu. Mi praktičnu nastavu kod ekonomista, uglavnom mi imamo jednu nedelju tamo nekad decembra i po dve nedelje maja, juna. Kuvari imaju u toku godine. Razgovarao sam sa profesorima struke i za početak ćemo to odložiti za neki kasni period. Može tako, da? Pa može, da. Mi smo inače držali praksu tamo maja i juna meseca. Nadam se da će do tada biti, da, pri kraju školske godine, jer tada i manje smetamo poslodavcima, i nama su već ocene završene, pa možda da ih pustimo na praksu. Učenici su rasterećeni. Da, učenici. Evo, učenici koji idu konstantno na praksu, to su kuvari. Dozvoljeno je da i dalje idu na praksu, u skladu sa dogovorom sa poslodavcima, ali također postoji jedna napomena, da možemo praksu da realizujemo u školi, da približimo uslove realnom okruženju i da praksu držimo u školi. Tako da za početak ćemo krenuti praksu u školi, pa ćemo da imamo kako se zvije situacija, tako ćemo da se, ali imamo prostor za to, tako da nije problem. Juče ste pomenuli sastanak školske uprave, tu šta ste dogovorili, osim ovoga što smo mi rekli? Pa ne, mi smo pre toga imali sastanak direktora opštine, na ovom sastanku su bili predstavnici ministarstva školske uprave Niš i direktori iz celog okruga. Školska uprava ima obavezu da opet nas uputi u sve to što smo mi već dobili, što već znamo. Bilo je par pitanja i konkretnih odgovora, što je sastanak nije bio bez veze i bilo je korisnih stvari da se čuje. Tako da, eto, to je to. Znači, svi smo negde na sinergije, postoji svi u nas i, kažem, bit će sve redu. Da. Ono što je bitno da kažem, da u skladu sa tim stručnim uputstvom, da se planiraju roditeljski sastanci za sve učenike prvog razreda 31. augusta. Mi imamo kontakt telefone svih učenika koji su upisali, obavestit ćemo ih i putem medija takođe, jer još ne znamo satnicu. Znači, to je obaveza, to moramo da držimo pre 1. septembra. Pokušat ćemo da to u školu organizujemo, da ne delimo odeljenje, odnosno roditelje na dve grupe, nego da to bude možda u holu škole, da ima dovoljno prostora da bude celo odeljeno svi roditelji odjednom. I radimo na tome da u toku te nedelje održimo kod nas u školi sastanke za sve razrede. Da upoznamo roditelje sa ovim svim merama, sa pravilima, sa načinom rada. Bolje da se vi to znamo unapred, nego da to posle u hodu rešavamo i da čujemo neka pitanja možda, predloge. Da... Sugestije. Da se čujemo, da se vidimo, to je najbolje. Što se tiče udžbenika, to su učenici sve... To je već uhodano, ja se tu nešto mnogo ne mešam, to je posao profesora predmetih, oni to rade u dogovoru sa učenicima. Neke knjige su već naručene i dogovorene sa učenicima, neki će sada kada krenu, tako da inače se radi online, tako da ćemo puno materijala slati online, to su profesori sve moraju da imaju. Da li učenici svi imaju tu mogućnost da prate nastavu online? Mi smo radili anketu sada kada je bilo vanredno stanje u ovom drugom polugodju i vrlo mali broj učenika se izjasnio da nema nikakve uslove. Tu onda profesor predmeti i odeljenjski starešine imaju obavezu da dostave učeniku kako god se dogovore taj materijal. Ali dobro, mogu i da se vide. Ali mobilne telefone svi imaju, tako da učenici se međusobno dogovaraju. Drugo polugodje smo završili, neću da kažem regularno, ali sve kako i trebalo, sve smo odradili, i školsku godinu, i maturske ispite,
i matursko veče, sve smo završili, tako da... I profesori su već uhodani, sve znaju. Da, uhodani smo svi. Da. Vrlo je naporno i vrlo je teško, teško je i za učenike, ali je mnogo teško za profesore. Profesori, neću da kažem, radi dupli posao, ali jeste dupli, znači rade i sa učenicima u školi, i šalju materijale, i samim tim što su dostupni učenicima 24 sata dnevno, oni su, profesori su 24 sata za računarom ili za telefonom, to je non-stop razmjena informacija, pitanja, testova, tako da je izuzetno teško, ali ovo je sad neka viša sila i mi tu ništa ne možemo, a školska godina mora ide tako da. Jeste vi upisali onako kako ste želeli, kada smo se videli juna? Mi smo upisali, generalno smo zadovoljni upisom. Koliko je mesta ostalo? Ostalo je 8 mesta kod službeniku u bankarstvu. Da, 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 tako da smo zadovoljni. Ali radite baš kao da je i da su radi, svi upisali. Da, pa sva odaljenja su, će biti u funkciji, sva su preko 15, tako da se radi normalno da. I opet pravilno zadovoljni su uspisati. O projektima ćemo pričati kada krene realizacija. Projekti su krenuli neki, aha, neki zamrznuti sad, čekamo, znači bila je varijanta da se nastave avgusta, ovo, da smo očekivali da će proći ovaj virus. Tako smo se nadali juna. Da, tako, pa, tako da, do dalje je standby, čekamo kada ovaj, valjda će biti do proleća. Da, da. Dobro, vidjet ćemo svi pre toga. Da. Želim vam srećan početak školske godine i vidimo se i hvala na gostovanju i razgovor. Hvala vam na pozivu. Na državnom takmičenju iz matematike koje je pre 3 dana održano u Nišu, pirotski gimnazijalci i ovog puta postigli su odlične rezultate i tim povodom oni su i naši gosti. Sa nama su Marko Stojanović i Petar Popović. Dobar dan, dobrodošli, sve čestitke najpre. Hvala. Samo da kažemo da je i Vladan Vasić, takođe učenik Pirotske gimnazije, on je osvojio prvo mesto, ali iz opravdanih razloga, odnosno i danas ima neko takmičenje, ali tako, pa je odsutan? Jeste, on je trenutno na Srpskoj matematičkoj olimpijadi, koja se održava u Beogradu i vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će da prođe. Da, evo, da li je takmičenje već krenula ili nije? Ne znate još. Ne znam tačno kog je datum. Aha, dobro. Dobro, a Marko, ti si koji učenik kog razreda? Ja sam učenik 3. razreda. Sad bi trebalo da krenu, da, 3. tako? Ne, sad u 4. A, 4. aha, da. Već. Završio sam 3. Završio si 3. I kako je izgledalo s obzirom na to takmičenje, to je bilo kako marta trebalo da se održi, međutim, eto, zbog epidemije koronavirusa nije. Jeste vi znali da će da bude kasnije ili ne? Jeste se spremali? Da, mi smo se spremali za takmičenje marta. Međutim, zbog cele situacije uopšte nismo znali da li će takmičenje da se održi kasnije ili uopšte neće da se održi. Informacije da će da se održi tek sad avgusta smo dobili tek sredinom jula, kad je objavljeno na sajtu Društva matematičara Srbije. I to nije bila u stvari ni sigurna informacija, potvrdu o takmičenju smo dobili tek kasnije. I eto, spremali smo se, posebno za mene je to bilo bitno takmičenje, jer nagrada na takmičenju mi obezbeđuje upis na fakultet gde se polaže matematika, tako da je za mene bilo baš bitno. I koliko si u stvari ti praktično imao vremena da se pripremaš? Pa pripremali smo se 2-3 nedelje. Mislim od ovoga što si saznao. Da, okvirno. Sa profesorkom ili? Tokom raspusta sam se pripremao sam, kao što su i svi, jer to je raspust između ostalog. Da. Ali pripremali smo se tokom cele godine ovako, tako da nije bio neki problem za to. I drugo mesto? Da. To je 95 poena od ukupno 100. Jeste, od ukupno 100. I evo, dok smo se pripremali za razgovor, rekao si mi da nije da nisi znao, nego nisi imao vremena, ali tako da za tih 5 poena, u stvari za jedan deo zadatka. Tako, otprilike. 4 sata takmičenje traje. Da, 4 sata traje takmičenje i imamo 5 zadataka, koji su prilično teški i obimni, ali dobro. Uz rad i uz upornost, sve se to da postići. Da. Petre, ti si osvojio 3. mesto, da. I čestitke i tebi. Ti si koliko poena osvojio? 68 od 100. I kako je tebi izgledalo? To su, u stvari, ti si koji razred završio? Završio sam 3. Sad ćeš 2. Aha. Znači razlikuju se
takmičenje se razlikuje, da? Ali iste pojente imamo 5 zadataka i svaki zadatak nosi 20 poena koji se rade 4 sata. Zadaci su otprilike poređeni po težini, od najlakšeg ka najtežem i po tome i dobijamo poene. Uh-huh. Jesi, ili tebi trebalo malo više vremena za neke? Da. Uh-huh. To je u stvari razlog što nisi... Pa, delimično da. Uh-huh. Ali su bili teški zadaci? Da, bili su dosta teški. Kao neočekivano, ili da? A inače, kako je sada izgledalo takmičenje s obzirom na to da su drugačije okolnosti? Pa, broj dece u učionici je samo bio smanjen da bi se moglo održati distanca, kao i to što su bile potrebne maske dok razgovaramo sa profesorima ili imamo neki pitanja ili zahtjeve. Uh-huh. Jesi si ti isto pripremao kao i Marko ili malo više? Pa, za vreme raspusta sam se pripremao onako malo, ali najviše mi je bilo priprema sa profesorkom Nadom Popović koja nas je pripremala u toku godine. Pa da, to je u stvari mora kontinuirano, da. Sada ste samo malo nešto ponovili. Tebi je isto znači nagrada zbog upisa na fakultet? Ne, to se računa tek od treće godine. Tako. A tek od trećeg, ali dobro, opet i sada si krenuo, pa ono bit će. Tako. Šta si ti, Marko, izvini, samo rekao da planiraš da upišeš i da ti to omogućava na kom fakultetu? Ova nagrada mi omogućava upis na svim fakultetima gde se polaže matematika, to jest ta nagrada zapravo znači da imam automatski maksimalan broj poena na prijemnom ispitu za matematiku. Tako da vrata svih tehničkih fakulteta praktično su mi otvorena i mislim da će to najverovatnije da bude elektrotehnički fakultet u Beogradu. Znači ti imaš još godinu dana da razmisliš? Imam, da. Pa dobro, i sada planiraš isto da se takmičiš iz matematike ili... Pošto si već ono, završio, ali dobro, satisfakcija to. Da, svakako, mm-hmm. Iz matematike ću se takmičiti, ne iz toga, nego zbog sebe. Zbog sebe, pa to. A ti, Petra? Da, tako je. Zašto ne? Da li vam je možda i omiljeni predmet matematike? Između ostalog. Između ostalog. Vi ste koji smer? Ja sam prirodno-matematički smer. Mm-hmm. Ja sam specijalizovan na IT odeljenju. Aha, pa lepo. Dobro, ti verovatno možeš neke... Da. Druge, sada one popularne fakultete da upišeš. Hvala vam mnogo na gostovanju i razgovoru i srećan početak nove školske godine. Hvala. Opšte udruženje preduzetnika grada Pirota svake godine učestvuje na oceni kvaliteta Novosadskog sajma. Tako je i ove godine učestvovalo na oceni kvaliteta sa vinarijom Savić iz Pirota i ovom prilikom su osvojene tri nagrade, od koje su dve medalje, jedna zlatna i jedna srebrna. I velika zlatna plaketa za kvalitet vina za ovu godinu. Uspeh ove vinarije je rezultat mukotrpnog rada na afirmaciji pirotskog vinogorja. A danas Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi Niš organizuju dobrovoljnu akciju krvi i akcija će biti održana u Jevrejskoj ulici broj 2 od 9 do 15 sati. Zbog poboljšanja epidemiološke situacije, krizni štab doneo je odluku o novom ublažavanju mera. Jedna od njih jeste početak rada bioskopa i pozorišta koji će nakon višemesečne pauze u radu pre primanja publike biti očišćeni i dezinfikovani. Uz poštovanje epidemioloških mera biće moguće i održavanje koncerata, a od 10 do 18 sati biće moguće i poseta domovima za stare uz prethodnu najavu, to su rekli epidemiolozi. Publika će biti u obavezi da poštuje preventivne mere propisane prilikom boravka u zatvorenom prostoru, a prema informacijama kojima naša televizija raspolaže, bioskop i pozorište u Pirotu trebalo bi da budu otvoreni u septembru. Evo, tačnom podatku rada javnosti će biti blagovremeno obaveštena. Prema poslednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Pirot, u toku jučerašnjeg dana nije bilo potvrđenih slučajeva novozaraženih virusom COVID-19, a za 23 uzorka se čekaju rezultati. Od početka epidemije do juče na području okruga ukupno su testirana 3422 uzorka.
Juče su 23 uzorka poslata u Nišku laboratoriju na analizu. Od ukupnog broja testiranih u okrugu do juče je laboratorijski potvrđeno 365 osoba. U Pirotu 245, Babušnici 36, Beloj Palanci 80, a u Dimitrovgradu 4. U Pirotskom okrugu ukupno je registrovano 25 umrlih osoba, do kraja maja 19, a u julu i avgustu 6. Poslednji novozaraženi je registrovan u subotu 22. avgusta, a u pitanju je osoba iz Babušnice. U letnjem epidemijskom talasu registrovano je 209 laboratorijski potvrđenih osoba. U Pirotu 136, Beloj Palanci 60, Babušnici 10, a u Dimitrovgradu 3. Sve osobe potvrđene na COVID, u zavisnosti od težine kliničke slike, su u kućnoj izolaciji kao i članovi njihovih porodica, a trenutno je 47 osoba u izolaciji. Na grudno odeljenje opšte bolnice Pirot juče nije primljen ni jedan bolesnik pod sumnjom na COVID infekciju. U prošloj nedelji broj pregleda u COVID ambulantama u odnosu na prethodnu nedelju je u opadanju, a oko 30% su prvi pregledi, dok su 70% kontrolni. Epidemiološka situacija u Pirotu je i dalje nesigurna, ali stabilna. U poslednjoj nedelji registruju se sporadični slučajevi i pad broja obolelih, što je rezultat mera prevencije. Uzimajući u obzir epidemiološku situaciju u Srbiji, postoji dalje rizik za prelivanje obolelih iz drugih mesta zbog turističkih putovanja, odlaska na posao u drugi grad, kao i drugih kretanja stanovništva. Neophodno je i dalje odgovorno ponašanje svakog pojedinca i poštovanje preventivnih mera Kriznog štaba Republike Srbije za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19 na javnim mestima u zatvorenom i otvorenom prostoru, jer virus još uvek cirkuliše u populaciji, apeluju stručnjaci. Republička direkcija za imovinu ponudila je na prodaju 31 nepokretnost u državnom vlasništvu u više od 20 gradova i opština u Srbiji, među kojima su i tri hale u Pirotu, čija je ukupna vrednost više od 480.000 evra. Prodaja se obavlja prikupljanjem pisanih zatvorenih ponuda, koje se mogu dostaviti do 8. septembra, a njihovo otvaranje zakazano je za 10. septembar. A pregovori članova Ekonomsko-socijalnog saveta o visini minimalne zarade u 2021. godini danas će i zvanično početi, potvrđeno je Tanjugu u Uniji poslodavaca Srbije. Na sastanku će biti pregovarački timovi Saveza samostalnih sindikata Srbije, UGS, Nezavisnost, UPSA i Ministarstva za rad. Sindikati imaju od ranije poznate zahteve, a to je da minimalna zarada treba da dostigne vrednost minimalne potrošačke korpe do 2021. godine, što je oko 37.500 dinara. Pregovori o minimalcu trebalo bi da se završe po zakonu do 15. septembra. A Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisuje poziv penzionerima da se prijave za odlazak na besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju u jednoj od 25 banja. Uslovi za ostvarivanje ovog prava su da iznos penzije ne prelazi 27.775 dinara i da korisnici penzija nemaju druga lična primanja. To je saopštio fond. I mi smo danas snimali Oliveru Antić, direktorku PIO u Pirotu, ali njenu izjavu čućete danas u našim informativnim emisijama od 17, 19 i 21 sat. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je poziv penzionerima da se prijave za odlazak na besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju u jednoj od 25 banja. Penzioneri sa primanjem do 27.775 dinara mogu da se prijave do 7. septembra, a uz domaće penzionere, čija penzija nije veća od propisanog iznosa, pravo da se jave za besplatnu banju imaju i oni koji su u penzije zaradili kombinovano primjenom domaćih propisa i na osnovu međunarodnih ugovora. Dodatni uslov za penzionere je da nemaju druga lična primanja, navodi fond PIO. Uz prijavu podnosi se penzijski ček, medicinska dokumentacija kao i izjava u koju banju žele na 10-dnevnu besplatnu rehabilitaciju. Troškovi prevoza u visini cene autobuske, odnosno vozne karte drugog razreda, uključeni su i iznos koji pokriva fond PIO, kao i troškovi puta i boravka za pratioce deteta koje koristi porodičnu penziju po osnovu nesposobnosti za samostalan život i rad, odnosno pratilaca slepih penzionera koji dobiju rehabilitaciju o trošku fonda.
Fond plaća pun pansion i troškove terapije u banji, a penzioneri će tokom boravka u banjama biti potpuno medicinski zbrinuti, što podrazumeva lekarski pregled, EKG, laboratorijske analize, specijalističke preglede i vizite odeljenskih lekara. Do 7. septembra prijave za besplatnu banjsku rehabilitaciju podnose se udruženjima, odnosno odborima korisnika penzija sa područja filijale fonda na koje korisnik ima prebivalište. Trenutno je u Pirotu 19 stepeni, relativna vlažnost vazduha 92%, vazdušni pritisak 962 milibara, a duva severni vetar brzinom od 2 do 4 metara u sekundi. Da pogledamo vremensku prognozu. Vreme za danas i narednih 5 dana. Videli ste vremensku prognozu, danas kiša. Ali lepo provedite dan. Doviđenje, prijatno.